Dobrodošli u naše druženje uz ručak i kavu. Sad će moja draga ljubav staviti vodu za kavu. Mogu se reći da sam stavila već da ovaj... Pa dobro, ajoj, zamisli, to je na plaži. To je na plaži. Voda je na plaži, ajde gore na... Spusti se niz bijeg. Ehej, jako se dovolite. To će jako Gordana. Da, evo vidite. Sad je Gordana stavila kavicu. I kuhamo ručak usput, znate, radi se 2:1. Šta bi rekli ljudi, eto, vidjet ćete sve što ćemo imati na meniju danas. Kako se nam kaže, i tako. Dobro, to je špeket. I tu imamo još malo salame. I ova. Tako. Dobro, da se posim. Kruhu, da imam kaj tu, aha, sir. I mrkve. Da. Evo, kao vidite, što vidite, ja malo blistam. Ali, čujte, to je sve tako. Možete shvatiti da nemamo tu pravu kokicu koju bi
malo pridavili. I to je to. Koju bi pravo pridavili, evo koordinat ovaj ručak. I to fini. Tako je. Pokaži ti publici kako se jede, koji ne znaju jesti. Evo ga, kavica je gotova. Vodica je gotova. Ovo ću nje ovako sad... Primiš dvije ruke, tako je. Tako, znam. Šalku ću prebaciti tu. Polako, ljubice, polako. Tako. Ne žuriti. Da se ne opečeš, nije dobro to. Ovo sam potrebila. Ovo to može ići tu. Tak. Kaj si bacila kavu? Ma nisam, vodu samo. A vodu? Jer sam malo mi zaprela. Nisam bacila kavu. Pa reko. Ja vodu samo malo. E, sam sad... Ovo tu staviti ovako. Tako. Tako. Suha. Ova. To. A mljekicu moramo izvaditi. Moramo. Mljekicu. Juče smo išli u dućan. Jeste? U Konzum. U Konzum, da. Da? Može. Evo, eto te kamera prati. Da, sve što radiš. Sve što radiš i kako radiš. Evo, upravo sam stavila u zakipjelu vodu jednu dalmatinsku juhu, imat ćemo jednu lagalu juhicu. Da. S obzirom da sad od kada smo došli već smo tu i ove... Ove, kako se zovu, kobase. Pa da se malo... Ali nisu dalmatinske. Dobro. Tak. Ali ja sve mislim da smo tu, da je tu zapravo jedna zaštica za rezanje kruha. Tu ispod ovoga, tu je gore ova... I tacna odmah. Pa možda je, ja ne znam. Ne znam, izvadit ću, pa ću ovo... Pa da vidimo. Možda imamo odmah. Šta kažeš? Možda je, stvarno. Samo malo. Dok se ovako krene da je ova... Ha, ne znam, može biti. Kao daska, a dok je ovako kao tacna da se može staviti nešto na njih. Pa može biti, da. Da vidim. A šta se onda da, šta onda ovo tu? Rupa. Da. Možda je to ipak namijenjeno za vodu, za cvjeđenje. Da. A ne znam. Eto moja Goga je pravi majstor. Ona montira i demontira stvari. Eto, šta drugo reći? Jer ovo je ovako, treba reći. Mislim da moraš to dignuti sve pa onda. Da. Ovo ću ovako, samo treba nariktati kak je bilo točno.
Ali ja ipak mislim da je ovo je nešto. Dobro, nismo ništa pravili, samo smo izvadili ono što, ne, što je... Da, nismo ništa. Pa nismo ništa strgali. Pa to kažem, da. Samo smo... Samo sam ja malo istraživala. Da. Pa htjela vidjeti šta je to. Pa istina, pa treba malo istraživati šta sad. Ovo baš ne vidim, aha nije. Tako. Pa mislim da to nije. Kad je ispod... Oh, to ne vidim. Kako je rekla, je vratila sam natrag. Makar ova gornja nema ispod ništa. A isto je ovoga. Ipak mislim da je to to. Ništa, izvadit ću pa ću onda za volume. Ne, pa ću opet lako staviti unutra. Da ne režem po ovim plohama. Možda stavim unutra. Lako. Kaj? Niš. Čekaj, ovo su ovak stavio, ja tako? Da. Prema gore okrenuti. Tak. A, čašu imam tu. Imam čašu koristim. Za pivo? Da piješ? Sad momentalno ne. Da piješ pivo? Da piješ pivo? To je. Eto. Gorna nam lijepo kuha ručak za sebe i za svog zavičnika. A mi trebamo danas nabaviti šećer. Nabavit ćemo. Otit ćemo u tvornicu šećera i reći ćemo dobar dan, dobar dan. Mi smo youtuberi, ekopar ljubav, Gorna nam je dražen. I oni kaže, o, di ste, šta ima, evo sponzorstvo, koliko trebate? Ma. 1, 2, 3 kila. Ma evo 10, nek se nađe. Da, to ono. No tako. Vidite kako mi sanjamo. Kad bi se bar jedna šećerana odazvala, ja se ne bi ljutila. A kaj možeš sa šećerom? Čudno, da. A kaj možeš? Ne možeš šećer jesti. Meni treba dima sve. I ljetovanja, i putovanja, i... Sve za život. I onda lijepo dođeš, malo te sponzoriraju, malo pogledaju vaše YouTube kanal, vidi da smo normalni, da nismo ko drugi YouTuberi. Volila. I tako. Prelila. Morat ćeš malo otpiti. Otpiti, popiti, ispiti. Napiti se. Napiti se, izrogati se, da. I tako, sve redom. Šta je s ovom juhicom? Čekaj, idem ja to malo smanjiti. Juhica, moja juhica. Čučica, što bi rekla ovi. Čučica. Šta je s tvojom čučicom? Mislim da je ovo gotovo skoro. Da vidimo. Tako je. Okreni se pred kameru da vidimo kako probavaš juhu. Tako, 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 dobar, dobar, dobar. Evo još malo. Dobro. A da mi sjednemo i da odmorimo uz kavicu. Šta misliš? Možemo. Evo, ovo nek se kuha. Polako. A mi idemo lijepo uz kavicu. Odmarati. Tu ćemo staviti ovo. Na sredinu stola, ovo možemo
svoj obol, što bi se reklo. Tako. Polako samo, polako, da ne bi bilo, nismo znali, polako ljubi, polako. I sad ćemo sjesti i piti kavicu, dok moja Gordana uredi do kraja, da je to lijepo i čisto i uredno. Da nemamo poslije iza sebe puno pospremanja, jer kad moja Goga očisti, to je kao da ste došli u ljekarnu. Čisto, sve se sjaji, naglancano, dobro. Moja Goga drži do reda isto kao i ja, jer mi smo youtuberi neko par. I to je to. To je to. Idemo pit kavu i uživati u kavici. Idemo još malo pit kavicu, pa čekaj da se ovo, da se treba tijesto skuhati u jugi. Dobro. Meni je ova kava malo prijaka. Bez šećera. Da ćemo mi probati sa ti moje Gordane. Evo da ovaj špek zatvori i neće bude tamo u hladnju, da se tu ne grije. Ja ću još malo jako malo će uvijek. Kofi, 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 kofi. Ono da slavio je broz ljudi na mene, ono mi imaju svoju kavicu. Ovo izgleda kao modern trajekt. Lako ga uvijem. Evo tu nakon ovakve šalice kave, ima nogu. I tako, eto šta je drugo reći, živamo drugi dan je na mene moru. Bili smo se kupati, to ćete sve vidjeti u našim videima. I tako, vidite da vam odmah budem iskren, pomalo Gordana se uči. Imam malo nekih grešica, grešaka, ali to je nesmijeće da mjeri. Ne pogledam na to šećer. Možemo ubijeti. Ne, uzmi se, ne. To nije dosta ni za tebe, kako ne za mene. Samo da se stavite. I tako. Eto, uživamo. Malo ćemo odmoriti. I tako. Za odmah ćemo i probati rasvjetu, pošto evo, sutra nam plesnuje za ruke. Veliki dan. Evo ja kao što vidite ponovno probajem jugu. I Gogi, kakva je juka? Juha je dobro. I tijesto je gotovo. Znači možeš gasiti. Mogu gasiti ovu. A kaj sa kobasice? Kobasice još nisam, dok je kobasice sam tek stavila. Aha. Dobro. Kobasa, kobasa. Malo smekšale se, jesu. Ali dobro, da li... Čekaj, daj da ja vidim. Mislim da to još nije gotovo. Malo podrazno. Pa znam. A kako se to... To ti je... Prvi, to je prvi, to je u redu.
Ovo je sad na 11 na najjačem, mislim. Dobro, onda ostavim to tako. I me znijem koliko pa zbog, pa će biti prije. Samo polako, Boga. Da? Samo polako. Čini mi se da ova nije na polici. Pa onda ne znam, to ga ne znači. Da li ima gore šta? Makar mislim da, ma neću isto ni ono ćemo još, ne iz ovih malih dijela. To je to. To je to. No, sebe žlice. Dobro, ooo, pa to je već pravi ručak. Dobro. A mi ćemo za vrijeme odmora probavati naš ambijent. Eto, baterije su sve spremne koje nam trebaju. Pokazat ćemo vam što smo nabavili za taj prigodan ambijent. I to ćete vidjeti u video snimci. I vidjet ćete odmor. To ćete vidjeti. Eto, šta drugo reći. A Gordana eto vadi kruh. Koji se raspada. A raspada se, bože moj. I tako. Ja ću popiti svoju kavicu do kraja. I šta drugo reći, eto. Uživancija je tu. Sve radimo za vas. I eto. Jednostavno. Eto. Polako ga, gogica moja. I tako? Da. Eto. Jednostavno uživamo. To je pripremljeni kruh za kobase. Tako je. Hajde, dobro. Eto, ajmo mi sjeti za stol. Da. A mi se ljudaki vidimo u sljedećem videu. A sljedeći video je koji? Da budemo jeli kobase. Dobro. A kaj s juhom? Aha, pa možeš i ostavi, dobro. Dobro, vidimo se u sljedećem videu.